Raške, čestitam. Hvala, hvala. Bilo je teško. Jeste, ovaj protivnik na reži što su pokazali u ovoj utakmici. I još uvijek smo teški posle priprema, tako da doći će sve na svoje mesto kako god treba. Dobro, hvalili su Koša i Filipovića, Živojin Danilović je sedao na klupi. Jeste, Žika je povređen, falio nam je večeras mnogo. Dule, kažem, teški smo, ima tu i prehlada, tako da očekujem sve bolju i bolju igru. Opet, prva utakmica, uvek je najteža, tako da... Ja bih rekao, karakter vaš, energija, slačionica, to je pobedilo. Pa to stoji, to jeste. Bravo, sve čestite. Hvala.